Ivana, baš lepo od tebe što si učestvovala u ovoj manifestaciji, kakvi su ti utisci? Pa ja sam stvarno oduševljena, nažalost, kada sam ja krenula sa tenisom, da se bavim, nije bilo ovakva manifestacija. Da, ti si, sad imaš 21 godinu, a kad se vratiš pre 10 godina, nije bila? Pa nažalost nije bila ovakva manifestacija, što mnogo sam srećna što u Beogradu imaju prilike da dođu, da vide razne sportove, da se motivišu, da dovedu djecu, da vide zapravo koliko je bitno baviti se sportom, koliko je lepo i zanimljivo, jer jednog dana sport može da se igra još mnogo toga. Da, još kad mogu da malo razmene poene sa tako teniserkom koja je naša jedna od najboljih, to je onda sigurno za njih. Pa jesu, sigurno je njima dobro i meni je mnogo lepo i nadam se da ću pre svega ja da ih motivišemo, naravno i svi naši teniseri. Da, nek se njih nekoliko upiše negde na tenis, pa je super. Yes. Samo ukratko da te pitam, ova godina, sad si mi rekla da je bila turbulenta, bilo je uspona i padala, pa kakvi si zadovoljna i kakvi su onako ukratko planovi do kraja godine? Pa, zadovoljna sam ovom godinom, naravno kao i svaki sportista, u sportu ima ispona i padova, što više naučiš, što se bolje snađeš u tome, bit će ti lakše za sledeću sezonu, tako da preostalo mi još nekih pet turnira, verujem da će i oni biti mnogo uspešniji nego prethodni, ali zadovoljna sam kako sve to ide i verujem u najbolje. Dobro, želim ti sreću. E, sad da pitam Dejana. Evo me, vratio sam. Da, dobar dan. Kakvi su utisci, manifestacija traje petak, subota, nedelja, tako i vidim da je puno dece. Jeste. Vidim mi se možda i više nego prošle godine. Jeste, prvo, Nenade, da se zahvalim vama što ste došli i što nas pomno pratite uvek kada imamo ovakve manifestacije. I veliko mi je zadovoljstvo što mogu da se zahvalim Ivana Jorović što je došla na naš mali teniski teren i da sa ovim klincima prebacim koju loptu, što je stvarno za njih spektakularna stvar, fenomenalno, ali mislim da oni još uvek ne znaju ko je ona, ali za par godina će videti, pa će reći jao, pa ja sam sa njom igrala, a vidi sad je među deset. Tako da, ja želim od ovaj srca da ideš među deset, gde ti je realno mesto gde pripadaš. Što se tiče same manifestacije, da, jako je posvećeno, traje petak, subota, nedelja i mislim da je ova godina možda naj bolja što se toga tiče te posete dece i roditelja. Tako da mislim da je jako puno dece je prošlo kroz ovaj naš mini teren. U svakog momentu je tu nekih 8 klinaca na terenu, pa eto, izračunamo od puta sati koliko smo mi ovde. Mislim da je to jako dobro za nas kao tenis i kao sport da se predstavimo. A ima li klubova? Samo da pitam, da li se nastavlja onaj problem da nema prevelikog odaziva? Nastavlja se problem, veliki problem. A to ćemo morati i jednu specijalnu emisiju o tome da napravimo samo da sve klubovi ne odazivaju na ovakve manifestacije, što je jako loše, ali eto, neću da budem kao neki... Da ne budemo negativni. Jesam šaren, ali ne toliko da stalno ponavljam iste stvari, ali očigledno je to tako. Ali mi ćemo i dalje se truditi i raditi na tome da što više manifestacija imamo i da što više djece uključimo i ovako kada nam dođe neki svetski poznati jas kao što je Ivana, još jednom se zahvaljujem i izdvojila svoje vreme da dođe ovde kod nas i da bude deo ovoga što mi radimo. Nas par se tu stvarno trudi i radi jako naporno oko ovoga. Ne bi li klubovi upisali svoju decu, ne bi li što više dece krenulo da se bavi tenisom i da bi bili konkurentni sa ostalim sportovima. Hvala vam puno i hvala Ivani i srećno, nadam se da će biti efekta ovakav. Hvala.